Poštovani gledalci, nastavljamo sa našim današnjim druženjem i imam čast i zadovoljstvo da vam danas predstavim Nevenu Jovanović, kapetana prve klase, oficir u specijalnoj jedinici Kobre i možemo slobodno kažemo jedna od najboljih atletičarki trenutno u Srbiji. Želim vam dobar dan i dobrodošli u Pančevo. Dobar dan i bolje vas našla. Nevena, ajte da krenemo od početka vaše karijere. Vi ste bili u prvoj generaciji žena Vojne akademije. Eto, na samom početku nam kažete odakle je krenula ta ljubav prema vojsci i kako je izgledala ta prva generacija, eto, i kako ste odlučili da upišete Vojnu akademiju s obzirom da je to bilo nešto novo u tom trenutku? Pa znate kako, još kao mala volila sam fizičku aktivnost, poprilično više nego ostale devojčice. Zanimalo me od uvek i trčanje i vežbe snage sam radila još kao mala. I igranje naravno sa loptom od mlađih dana. Imam i brata koji je stariji od mene 10 godina i tako da sam se igrala sa njegovim igračkama koje su u većini slučajeva bili puškomitraljezi, razne puške, pištolji. Tako da sam još kao mala imala veoma me stvari zanimalo pištolji i naoružanje. Tako da eto, sve sam to spojila u jedno i desilo se to 2007. godine da upišem Vojnu akademiju. Izašao je konkurs kada sam videla. Odmah mi je prva želja bila to. Naravno, nisam znala da li ću upasti na Vojnu akademiju. Imala sam i neku drugu verziju, ali trudila sam se baš da upišem. I evo, kao što i vidite, ostvarila to. 2011. sam završila Vojnu akademiju, smer pešadija i evo me gde sam sada. Moramo da kažemo da, tačnije kada govorimo o jedinici Kobre, znamo da je to najelitnija jedinica, da su tu fizički najspremniji, jel tako, pripadnici vojske. Kakav je bio put do ove jedinice? Pretpostavljam da nije bilo lako stići do ove jedinice. Ne, nije bilo nimalo lako. Lagala uvijek bih rekla da je bilo lako. Ja sam 2011. kao što sam već rekla, završila Vojnu akademiju i nakon toga prvo radno mesto mi je bilo u gardi. Tamo sam bila komandir voda jer nakon Vojne akademije ne možete odmah da upišete i da budete u specijalnoj jedinici. Znači mora da prođe 2,5 godine. Dve i po godine morate da budete u trupi da biste kasnije mogli da konkurišete za specijalne jedinice. Kada konkurišete za specijalne jedinice, tada prolazite veoma rigorozne pripreme vezano za tu jedinicu. Postoji selektivna obuka i postoji bezbednosna provera i zdravstveno isto morate da se sasvim u redu. I onda kada to sve prođete, tek tada možete pristupiti specijalnoj jedinici Kobrama. Kao što ste rekli, to su, pretpostavljam, veoma rigorozne provere, veoma teške vežbe. Koliko je to vama kao ženi bilo teško da sve to odradite? Znate kako, ako imate cilj i ako imate veliku želju da to uradite, to ćete i uraditi. Naravno, glava je tu jedan od ključnih momenata gde treba da se odreaguje. Ona je ta koja nosi sve i ako imate želju za tim, to ćete i uraditi. Naravno, tu su veoma rigorozne fizičke provere, gađanja, marševi. To je jedan klasičan, tako reći, drill koji mi znamo da koristimo i kada to sve prođete, onda jednostavno dolazite u našu jedinicu i budete pripadnik te jedinice. Svakako mi ne znamo koliko članova ima, jel tako, jedinica Kobre, ali znamo da rade pa do nekle i najteže poslove. Kako izgleda jedan dan, ako možete tako da nam kažete? Pa znate kako, moj svaki dan je dinamičan i nijedan je isti, tako da ne mogu da vam tačno opišem svoj dan. Ali naravno, tu su, pored poslovnih obaveza, imam i privatne isto obaveze koje uspem da uskladim sa svim tim. Naravno, tu je i atletika o kojoj ćemo pričati. Naravno. Uspem da uskladim i da odradim trening koji je isto jako zahtevan, pogotovo sada na mom ovom nivou. Tako da svaki dan je dinamičan i svaki dan nosi neku novu priču. Da li imate u suštini vremena za sebe, da isplanirate vikend, neki mini odmor? Ne, nažalost ne, ali ne smeta mi to što je tako. Volim takav posao, volim da mi je svaki dan dinamičan. Naravno, tu je puno odricanja i jako malo slobodnog vremena. Ne mogu da isplaniram svoj niti mini odmor unapred, ali trudim se i za sada sve to izgleda kako treba, kako bih ja želela. Svakako, vi ste prva jedina, jel tako, žena, oficir. Kako su ostale kolege gledale na vas? Da li je bilo neki predrasuda na početku i kako to sada izgleda?
Pa znate kako, predrasuda će uvek biti, ali u mom slučaju ne. U mom slučaju kolege su me prihvatile onako kakva jesam, fizički sposobna kao što znate i rame uz rame se nosim sa svakim od mojih kolega, radimo isti posao, znači uopšte nema nekih drugih povlastica zato što sam žena, tako da sve smo uskladili kako treba i sve funkcioniše u najboljem slučaju. Da li možemo sada da kažemo da su žene ravnopravne sa muškarcima? Možemo. U mom slučaju, da. Bitno je da kažemo da ste nedavno dobili priznanje za doprinos jačanju ugleda Ministarstva odbrane i Vojske Srbije u svetu kroz vrhunsko sportsko dostignuće. Proglašeni ste također za najbolju sportistkinju od strane Olimpijskog komiteta Srbije. Šta za vas znače sva ova priznanja? Pretpostavljam da je to neki podstrek da nastavite u ovakvom tempu, pa možda i bolje. Naravno, svaka pohvala svakom znači, tako da čak i, da kažem, najmanji papir koji neko kaže i pohvali vas i kaže vam da ste bili u nekom trenutku, ne znam, najbolji, da ste se istakli i to. Sve to daje i dalje podstrek da budete sve bolji i da nastavite u istom ritmu. Pobednice ste i Beogradskog maratona. Nije bilo teško istrčati 40 i nešto kilometara. Kakva je bila cela ta trka, eto, od starta pa sve do cilja? Maraton je veoma zanimljiva priča. Ko nije istrčao maraton, ne zna šta je to. Polumaraton i ove ostale trke, 10 km planinsko trčanje, to sve što trčim, jesu isto zahtevne trke, ali maraton je nešto posebno. Trči se 42 km i 195 metara. U mom slučaju na Beogradskom maratonu to je bilo nešto malo duže. Da li su tako izmerili stazu ili ne, ne znam. Ali jednostavno je bilo skoro 43 km i tih par metara što iščekujete, uskoro će kraj i gledate po satu, dosta znači za svakog trkača. Što se tiče samog maratona, jednostavno od samog početka sam pristupila tome da ću biti pobednica. I nonstop mi se to motalo u glavi. Znači, startovaću, krenuću kao prva i išla sam prva. S tim što je bilo, u grupama su puštene zbog koronavirusa i zbog epidemije smo pušteni u grupama i onda nisam znala koliko mi je iza protivnica, pa sam morala da održavam određenu brzinu. U suštini, kako sam krenula, tako sam i završila u istom ritmu i kao što sam i rekla, na početku pobednica i ostala pobednica. Znači, bitno je krenuti sa nekim ciljem i toga se držiti u toku cele trke, jel tako? Uvek. Naravno, u sklopu maratona trčala sam oko 3 sata. Što se tiče samog maratona, u toku tih 3 sata imate milion nekih i nedoumica i sva što vam prolazi kroz glavu. Imate razne bolove, da li je to list, da li je to koleno. Ali jednostavno, ako imate jaku glavu, kao što sam rekla na početku, tada sve možete. To je možda i najbitnije. Svakako, fizička spremnost jeste potrebna. Psihofizička, što bi rekla. Eto, da. Mora glava da bude onako bistra i da se, na to doskon tetično prepostavljam da je bilo, kao što rekli, i bolova i nekih nedoumica, ali uspeli ste na kraju da se izborite sa celom tom situacijom. Da, trčalo se 6. juna, što nimalo ne pogoduje maratonu, bilo je jako toplo. Telo dehidrira, znači morate da unosite dovoljno tečnosti u organizmu, morate da se borite sa tim nekim isto stvarima. Tu su isto gelovi koje mi trkači koristimo, tako da sve to zajedno čini je to jedan sklop i na kraju glava, taj ključni moment kada nešto boli, da jednostavno to presečete i kažete mogu ja ovo i da nastavite dalje. Tako je. Bili su i drugi značajni rezultati. Da li znate koliko medalja i pohvalnica imate do sada? Boga mi ne znam. Imam dosta, možda negde oko 300 možda nekih pehara i medalja, tako meni značajnih. Da, bilo je još mnogo trka. Prvog sam države prošle godine bila u planinskom trčanju, gde sam pobedila našu legendarnu Oliveru Jeftić, što je za mene bilo izuzetno, ja kažem, bitno i ja sam super drugarica sa njom, ali pobediti tako na jednu veličinu od žene je fantastično. Tako da, također sam bila na 10.000 metara prvak isto države na stazi. Bile su tu još, da, državno prvenstvo u polumaratonu u Kostolcu, također sam isto bila prvog države, tako da ima dosta medalja. Da li uvek krećete sa tim ciljem i sa tom idejom i ja ću biti prva i na ovoj trci? Da, trudim se. Trudim se da tako bude. Naravno, kažem, tu ima dosta neke stvari nekada i zdravstvenih problema zbog kojih ne možete neke stvari da odradite u toku trke, ali opet, kažem, ne dam se, imam skoro oko prošle godine oko 30 pobjeda. Znači, oko 30 trka sam istrčala, što je jako mnogo za jednu godinu. Sa ovim poslom koji radim,
To je baš mnogo odricanja. Svaka čas na, eto, na ambiciji, na upornosti, svakako, to je svakako prelepi uspeh i pored posla u jedinici Kobre. Ono što je bitno našim gledalcima da kažemo jeste da ste vi rodom iz Bele Crkve, jel tako, odavde iz Južnog Banata, da ste tamo završili gimnaziju i posle eto, nastavili školovanje u Beogradu i tamo i ostali. Da, rođena sam u Beloj Crkvi, inače sam poreklom iz Kusića, to je jedno mesto u blizini Bele Crkve. Tamo sam završila osnovnu školu, u Beloj Crkvi sam završila gimnaziju i nakon toga od 2007. godine Vojna akademija u Beogradu i imam završeni master akademske studije na političkim naukama. Koliko su, pretpostavljam da radite na promociji vojske, koliko su mlade generacije, pogotovo žene zainteresovane da upišu Vojnu akademiju, neke vojne škole i da nastavljaju svoju karijeru u Vojsci Srbije? S obzirom da sam 2011. završila, kao što sam već napomenula, to za ovih nekih 11 godina, dosta žena me je prišlo i pitalo i želelo da konkuriše i konkurisalo i uspelo u tome, tako da iz godine u godinu smatram da ima sve više i više žena koji konkurišu i koji naravno i upišu Vojnu akademiju i završe je. To je svakako pohvalno, pošto pretpostavljam da postoji taj neki predrasuda, da li ja to mogu, ali vi ste dokaz svakako da može da se uspe, pored toga i sport u isto vreme da postignete velike rezultate. Naravno, sve se može kad se hoće. Samo je ljubav potrebna. Da, samo je potrebna ljubav i želja, jednostavno kažem glava da isprati sve u tome, jer svuda u životu imate uspone i padove. Znači morate da naviknete na to, ali samo jaka glava može da izgura sve. Tako je. Koji su sada planovi za naredni period? Šta imate u planu? Neki čin koji sada možete da napredujete u vojsci? Pa trenutno sam kapetan prve klase, postavljena sam na mesto majora. Za 2 do 3 godine bi trebala da dobijem čin majora, a naravno krajni cilj mi je čin generala. A kad je u pitanju atletika i sport? Šta vas očekuje? Da li ima neko takmičenje, neka trka u narednom periodu? Da, ima u narednom periodu je planinsko državno prvenstvo u planinskom trčanju. To je opet ovde kod nas u Vršcu. Pre 2 godine sam bila tu pobednica, također nadam se da će i ove godine biti. Verujem da će tako biti. Verujem da se i spremate, je li tako? Da, spremam se, da. Za sam kraj, Nevena, ostaje mi da vam se zahvalim na izdvojenom vremenu što ste nam došli i što ste nam predstavili deo vašeg rada i rada Vojske Srbije. Želim vam da svakako da ovako nastavite u narednom periodu, pa još bolje, pa da se uskoro vidimo sa nekim novim rezultatima i sa novim činom. Hvala vam puno. Hvala.